Konferencija za novinare povodom predstavljanja rezultata i uspešnosti do sada u svetu predstavljene izložbe Rimski imperatori na tlu Srbije održana je u prostorijama Turističke organizacije Srbije u Beogradu. Izložba Rimski imperatori na tlu Srbije sastoji se od 18 glava rimskih imperatora u bronzi. U okviru izložbe stranoj publici predstavlja se i film kojim im se približava kako Viminacijum, tako i naša antička prošlost. I kako je bilo sada da to prezentiramo, to što smo pronašli taj podatak, da prezentiramo svetu, malo se zna i tako dalje. Malo nas nerviralo, History Channel i ostali, gledamo Trajana Deci, jednog prvih imperatora, pa ni pomena da je rođen ovde, a kamoli da je zalazio, on ovde je bio tu malo dalje u Abritusu, u zasedi poginu i tako dalje. Vidite koliko to jedna, prosto, šta hoću da kažem, ne neko da zlonamerno to radi, pa iskrivljuje činjenici ili nešto radi, jel? Nego prosto ti treba da pokažeš, ej, pa vidi ovo kod nas šta se desilo, mi smo neke stvari zgodne napravili ovde i tako dalje. Eto, to je bio razlog da mi onda krenemo manje više stidljivo, ali sa ogromnom željom u Njujork. Da, kaže ovako, kaže, kad odeš, znači, kad dođeš u Njujorku, onda kaži, najbolji si, to je jedini način da uspeš u Njujorku. Dakle, mi smo onako otišli u Njujork, tu veliki varoš, ja. Bilo strašno, nije radio air condition, velika ta sala, došli ambasadori, mi svi mokri, znači, svi elementi protiv. I na kraju, ali bilo sjajno. I onda iz Njujorka, pa ide malo severnoameričku tu turneju da napravimo, pa smo bili u tim svim drugim, Boston, Chicago, Los Angeles, San Francisco, ne znam gde već. Pa onda otišli u Evropu, jel, pa to bili u Londonu, bili u, na raznim još drugim mestima, Budimpešti, završili u Rimu krajem prošle godine, u Placa Venecije, to je ono, jedan divan prostor, tu se Duče obratio tamo negde 30. godina sa one terasice male. E iza tog placa Venecije se nalazi jedan divan prostor, jedan od najreprezentativnijih prostora u Italiji. E, tu smo takođe izlagali i onda nije čudo da imate toliko posetioca, tamo se 300.000 njih, 200.000, ovako za vikend šetkaju. I onda, gde ćemo, ajde vidimo šta je ono, otprilike, koji je to rimski imperator. Na kraju smo u stvari bili ostali iznenađeni tim podatkom da u stvari 18 rimskih imperatora je rođeno tu u Srbiji. I to je bilo, kako da kažem, prosto kao jedan podatak koji nama nije baš toliko zvonio za uzbunu, mada kad smo ga uporedili sa ukupnim brojem rimskih imperatora, to je ispalo tako, jer ako imate toliki broj sa jedne teritorije, onda uvek, naravno, postoje pitanje otkud to, koje su to posledice i tako dalje. I, u stvari, to je bio u koliziji sa onim što smo mi učili. Učili su ovako debeli knjiga onoga Jonesa, Rimsko imperije od 284. do 610. Jel? Kad se računa od Foke da više Rim ne postoji. Dakle, ono se učio sasvim nekim drugim stvarima i to smo morali da polažemo. Ispostavilo se, kad smo malo poređali i malo dublje ušli u analizu, sad malo govorim u tom nekom naučnom smislu, ispostavilo se da su oni, da ti imperatori si jedan drugom u rep, da su jedan bio u službi drugoga, da imaju bilo koje druge veze koje su ili porodične ili nekakve. Neki od njih nisu baš imali visoko obrazovanje, mislim, ali su očito bili u vojničkim disciplinama jako dobri, tako su se uzdigli do rimskog imperatora. A drugi su čak imali jedno aristokratsko poreklo, dakle, i jednog i drugog je bilo u celoj toj situaciji. U stvari, onda kad povežete to sa još nekim drugim podacima, ispostavilo su se najelitnije trupe regrutovali sa ovih naših prostora. Pazite, sad jedan novi podatak, koji čim počnete nešto da čačkate, nešto da pravite, onda jedno drugom. Znači, najelitnije trupe su se regrutovali u ovome prostoru, u stvari, sad dolazi do jedne ključne činjenice, da u stvari Rim, a to smo mi tako učili, je u krizi u trećem veku. Rimski carevi se smenjuju jedan sa drugim, jedan drugog ubije i tako dalje, to je ono što smo mi učili, jel? Što smo polagali, a u stvari dolazite do obrnute situacije. Rimsko carstvo je jedan neverovatno birokratizovan element i jako moćna država, koje čak možda istrpi bilo kog imperatora, ne znam, Kaligulu ili nekog drugog, jel?
i koja je imala vizionare rimske imperatore tipa Hadrijana, koji kaže, dovde smo osvojili rimsko carstvo, dalje nećemo. Mislim, recimo, i tako, kaže, dovde smo moćni, možemo i da odđemo i do Indije, ali ne treba nam, ovo možemo da držimo. Vidite, pa to su dalekosežne odluke. Tako da, u stvari, rimska država je u stvari gledala kako da se izvuče iz krize i onda izabrala jedan prostor, a to je prostor Ilirikuma, to je taj prostor, jel? Izložba Rimski imperatori na tlu Srbije do sada je obišla nekoliko kontinenata i našla se u Njujorku dva puta, Vašingtonu, Bostonu, San Francisku, Los Angelesu, Budimpešti, Rimu, Londonu, Montevideo, Urugvaj, Buenos Airesu, Argentina. Svoj put ova izložba nastavlja i planirano je da dalje obiđe Braziliju, Paragvaj, Delhi, Peking, Madrid.